To sam ja, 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 to sam ja. Goca Stojićević, to sam ja. Uspeh nije trenutak, već trajanje. A nju vole generacije i generacije. Vole njene pesme, ali vole i nju. Jer ona je neko ko ima toplu dušu. Ona se jednostavno voli. Goca Stojićević, draga gošća moja, televizije Top i svih nas ovde, kako u studiju, tako i u režiji. Hvala ti, Vikice. Ovo, ja ne znam da li postoji lepša najava. Međutim, ja bih tebe nešto da pitam. Jel mogu? Za početak ja da odglumim. Jedna šok terapija. Ajde. Nije ništa strašno. Nego, je li ima nešto što ti i ja nismo ispričale za ovih koliko? Par decenija. Ima sigurno. Uvek se pronađe nešto. Ali uvek krenemo od istog. Krenemo od početka. Tako je. Od jedne male devojčice koja je bila u to vreme wunderkid, zato što je mama bila učiteljica, s obzirom da je odrasla u profesorskoj koloniji i da je čak sa 6 godina pošla u školu i bila vrlo napredna. Da. Pa, šta ja znam, valjda je tako. To je tako kad prvo ja uvek potenciram genetiku. Ne samo zato što sam učila neku medicinu kroz život, nego zato što ne može od toga jedino od toga ne možeš da pobegneš. Sve drugo može i da se nadoknadi, i da se nadogradi, nadgradi, ali genetika je stvarno neprikosnovena. Ja imam roditelje koji su, i imala sam ih, ali i dalje su sa mnom i bit će dok sam ja živa, koji su kvalitetni. Zaista kvalitetni ljudi, u svakom smislu uspešni, bili su i obrazovani i tako dalje. Dakle, ja prosto i da sam htjela nisam mogla drugačije. Ali nisi bila tipična za to vreme. Nekako svi koji su imali roditelje koji su po profesiji bili prosvetari ili pak vojna lica, nekako podrazumevalo se da deca moraju da budu učena od škole, od knjige i tako dalje, a nekako muzika je bila ono kao samo hobi. Ti si s te strane bila negde rasterećena. Mama je volela lepu muziku i negde je to prenela na tebe. Znaš šta, voleo je i tata, naročito rusku muziku, ruske romanse, ali on, pošto je ni od čega i ni od kuda uspeo da se iškoluje i postane pravnik, sudija, advokat, obrazovan čovek, a intelekt je imao, hvala Bogu, evidentno vrhunski, čim je to sve uspeo iz neke sirotinje, bede i ničega. Dakle, on je smatrao da se podrazumeva da i ja treba da budem učen čovek, obrazovan ako ništa drugo. Jer obrazovanje, to moja majka je pak govorila, možeš da imaš 5 fakulteta, ali to ti ništa ne vredi ako nisi suštinski ono što treba da budeš čovek, ako nisi inteligentan, mudar, vaspitan i tako dalje. Ona je, dobro, prosvetni radnik, sasvim logično da tako razmišlja, međutim, mama je imala genetiku, njen otac je bio vrhunski pevač, bas i bariton, pevao u to vreme u Požarevcu u crkvenom horu i u horu Abraševića, znači 2 glasa, krajnje muzikalan. Mama je od njega nasledila taj talenat i sama se u mladosti bavila pevanjem, amaterski do duše, ali učitelji su morali da budu muzikalni, čak i da sviraju po neki instrument onako više informativno da bi na decu, na đake prenosili. Tako je, ljubav prema svemu, pa i prema muzici. Tako je, to je tako bilo i prosto negde pravilo na pedagoškom fakultetu. Tako je, pa normalno. Ja ne znam kako je danas, jer uz dužno poštovanje ne bih Pa komentarisala. ne znam ni ja kako je danas, ali pretpostavljam da je to nekako prosto vezano uz profesiju, kao što je i kod glumaca bi trebalo da bude, ali nije baš uvek tako. Postoje možda neki izuzeci
koji opet potvrđuju pravilo. Međutim, mama me, kažem, podržavala. Čak sa 15 godina kada je Tihomir Paunović predložio da ja snimim sa njegovim orkestrom prvu ploču svoju. Ja sam tada krenula u srednju medicinsku, to je zubotehničku u Požarevcu, odakle inače i moja mama. Tiha je, naravno, uz dozvolu moje mame. A kako ste se uopšte upoznali? Ko? Tihomir i Da. ja. U Požarevcu bili smo komšije. Živeli u istoj zgradi. Ja sam stanovala u zgradi gde i on, a on je mene već pratio par godina unazad na Homoljskim motivima. Kad sam ja imala nepunih 13 godina i osvojila prvu nagradu pesmom Mndram jako krpa mura, koju me naučila Izvorinkina baka, a Tihomirov orkestar je tada svirao i pratio sve pevače. Od tada me on znao i shvatio da sam ja, eto, talentovana, poželeo, kad smo se posle, eto, sreli i u Požarevcu kao komšije, mama je pristala s tim što je mama manje više išla sa mnom. Ja sam nekako u isto vreme, zahvaljujući opet mom profesoru Đuriću iz srednje škole, koji mi je predavao fiziku i fizičko, koji je bio ratni drug Đorđa Karaklajića, glavnog urednika Radio Beograda, odveo me na audiciju u Radio Beograd. Ja sam tu, to je stvarno izuzetna priča, to sam verovatno i tebi pričala. A pričat ćeš mi ponovo, samo da se podsjetimo te lepe pesme. Mndram ja. Mndram jako krpa mora, vlaška pesma. I onda tako jedna pesma otvori neka vrata, ali nekako i sudbina umeša prste da prosto se desi neki redosled koji ni mala Goca nije uopšte zamišljala, niti je jednog trenutka prosto želela da bude velika pevačica. Tvoji planovi su bili drugačiji, onoliko koliko ja znam. Bravo, bravo. Pa ti, mislim, dobro, još si mlada pa pamtiš. A i ja sam još mlada pa pamtim. Pogotovo te stvari iz pretprošlog života. Pa nisam ja imala ambicije. Međutim, Izvorinka, moja drugarica iz detinjstva, je sasvim drugog mentalnog sklopa bila. Devojčica koja je maštala o tome da postane pevačica, poznata. A pošto je imala babu stojnu, muzikalnu ženu i ženu koja se bavila tim nekim raznim ritualima, rusalje iz tog kraja našeg istočne Srbije. Ajde, pojasni nam šta su rusalje. Pa to je neka vrsta rituala vezanog za padanje u trans, ali uz neku igru, uz neku... Što je za cilj imalo šta? Kao obraćanje onostranim našim duhovima nekim. Pa to je više atrakcije radi. Da bi se narod čudio i divio. I onda kao ta neka rusalja, takozvana, padne u trans i kao nije više tu, nego ko zna gde, u kojim nekim sferama van životnim. Ima veze sa vlaškom magijom? Ne verujem, ne. Koliko ja znam, ne. U stvari, ja sam neupućena u tu vlašku magiju, tako da, ma i Izvorinka koliko znam. Ne, nego, kažem, onda posle oko nje žene tu nešto trupkaju, igraju, nešto pričaju, pevaju i onda se ta žena vrati. Kao neka vrsta hipnoze. Eto, ja bih to najpre... A to možemo da podvedemo pod neke narodne običaje? Tako je, upravo ritual, narodni običaj istočne Srbije, tačnije tog dela istočne Srbije gde je Neresnica, Kučevo, Voluja i tako dalje. Jer u svakom selu, čini mi se, u Srbiji, ne samo u mojoj istočnoj gde sam ja rasla, nego mi se čini da svako selo, ja sam posle pevala po raznim veseljima, čini mi se da svako selo ima svoje običaje. Malte ne svako selo. Ili bar neki užak region ima jedne običaje, onda prođeš 50 kilometara, sasvim nešto deseto. Znaš, počev od, ne znam,
kum, stari svat, ko je ujak, stric, prijatelj, drug, znaš. Hoću da kažem da smo mi od baba Stojne učile pesme. Ona je mene naučila tu pesmu Mandram jako krpa mura i ja sam njome pobedila. I Zvorinka je pevala neku drugu pesmu i tom prilikom, eto, koincidencija da sam ja pobedila. Zašto? Ali nekako i dugi niz godina... Ali me ona uvukla. Kažem, to se htjela da kažem. Iako si ti bila negde ispred Izvorinkina želja, neka glad za... Ma nisam bila ispred, nego smo se družile i prosto naučila nas je baba. Sad ćete vidjeti šta je sukob mišljenja. Kako to kaže neko ko je sa nepunih 15 godina i onoliko koliko ja znam, a znam jako dobro, jedan od najmlađih solista Radio Beograda može da kaže da nije baš bio uspešan. A ko je još mogao u tom periodu da se pohvali sa takvim uspesima sa tako malo godina? Ma Vikice, nisam ja bila daleko od toga da sam bila neuspešna, to je za mene sve bilo, ali kao da sam bačena s druge planete. Ja o tome nisam maštala i planirala, nego uvukli su me drugi, to hoću da kažem. I Zvorinka je kriva, ona je svoju ambiciju prenela na mene zato što je želela da ja pravim društvo i tamo, i u pevanju, i na festivalima. Ne samo da se igramo tu oko kuće i da pevamo, da pratimo festivale razne i da pevamo u duetu, nas dve, od kad smo počeli da se družimo, što kaže ona, od šerpi i pepela. Idemo kod nje u planinu, pevamo, idemo, sedimo ispred njene kuće, pevamo, aha, taj festival San Remo, ne znam, pojavio se Tom Jones, Janko Marko. Je li Nadojna omaž tom vremenu? Jeste. Nadojna je pesma stara, iz istočne Srbije, baš, mislim, iz Negotinske krajine. I posle toga sam ja snimila i tu Nadojnu, ali snimila sam i za radio. A u radio sam, kažem, došla zahvaljujući nekoj drugoj putanji i drugim ljudima. Opet, mom profesoru, Đorđu Karaklajiću, pa audicija, to je sve bilo regularno. Mogo je svako se prijavi, samo što ja ne bih to znala da postoji, da ti neki ljudi meni bitni u tom trenutku nisu postojali. Da, ali bitno je da ostaje ono zapisano u vremenu. I onda dolazak u Radio Beograd. I nekako sve to poprima neku drugu težinu. Neki drugi ljudi tu su oko Goce, ali Goca živi neki svoj život. Ona je bila posebno iz svoja čitavog života. Kažem, Goca, da se mi poznajemo decenijama i zaista jeste tako, ali ima nešto što je razlikuje od drugih. Vrlo si na zemlji, vrlo si iskrena, otvorena, srdačna sa ljudima. Nikada se nisi uzvezdila. Ovo je nešto što bi trebalo da bude moj komentar za sve pevače, ali nažalost, retki su kada mogu ovakve epitete da dam. Retki su na estradi. Ja ne znam da li ti svakog toliko hvališ. Ne. Nisam ispratila baš svaki tvoj komentar i gostovanje svakog kolege, ali ovo je prosto već prelazi, mislim, već sam se naježila i ne spada mi taj jež. Dobro, nek stoji jež do kraja emisije, ali to zaista jeste tako, jer u prilog tome, poštovani gledalci, podsjetit ću vas da u periodu kada su se pojavile najlepše pesme i ne postoji niko koga ja poznajem od onih mladih devojčuraka do žena u najljepšim godinama, muškaraca i tako dalje, ko ne voli Gocine pesme. A Gocine pesme tipa Zagrli me oprosti, Pusti mi da nađem srcu lek i tako dalje. Ono što je A i B u azbuci narodne muzike, u momentu kad su se pojavile te pesme, one čak nisu bile toliko ni popularne i tiražne koliko su dobile sa patinom, to jest sa godinama. I to je nešto što mnogo govori o Goci. Nije se Goca laktala, Goci je sve to bilo, ja sam bar to doživljavala, kao nešto možda usput, kao neko druženje, kao nešto lepo što se radi iz srca i to je to. Pa nevjerojatno, ti si upućena bukvalno koliko i ja, samo što to mnogo lepše umeš da kažeš, odnosno meni je neprijatno da o tome pričam na taj način, o sebi. Pa jeste, niti sam sanjala o karijeri, niti sam se, što kažeš, laktala, to je za mene bio
strani pojam, ali sam primetila da drugi ljudi drugačije, kolege moje sa estradno-muzičke scene, jer sam već, eto, sa 15 godina, sticajem okolnosti, s pomoć pravih ljudi, na moju sreću, došla do nekog statusa već i radio pevača, što nije mogao svako. Morao si da položiš audiciju, da prođeš kroz muzičku pozivnicu ili već neka druga takmičenja. U to vreme ih nije bilo. Bio je Studio 6 vam pruža šansu i tu sam bila zapažena, samo sam bila maloletna, pa su mi objasnili da nisam mogla da pobedim zbog toga. A primili su me i sve vreme sam učestvovala na festivalu. To mi je bilo malo čudno i već sam tad sa svojih 14 godina, znači pre ovoga u Radio Beogradu, pre zvaničnog prijema u Radio Beograd, kao radio pevača, sam shvatila da tu postoje neke čudne relacije i čudne pojave. Znaš, ti me primiš, ja dođem, otpevam 2 pesme na takmičenju zvanom Studio 6 vam pruža šansu Radio Beograda u Majdanpeku, gde me vodio moj pobratim i nastavnik u osnovnoj školi mi je bio, ali smo bili toliko bliski jer je on bio mnogo mlad, pa me on vodio u Majdanpek na to takmičenje. I sad učestvuju tu razni pevači, ja 14 godina. I niko mi ne kaže ti možda se takmičiš, ali ne možda uđeš u konkurenciju za pobedu. Čemu onda? Šta ću ja onda tu uopšte? Na kraju sam se pitala zašto sam ja uopšte učestvovala u tom takmičenju. Ali dobro, to je tako bilo. Shvatila sam da postoje neke igre, neke kuhinjice, što sam posle, to sam gradivo utvrdila kasnije na festivalima raznim. Ali nikada nisi bila deo tih kuhinjica? Ne. Njih si konstatovala, ali ih nisi konzumirala? Nažalost ili na sreću, u stvari nisam bila iz tog filma. I svi su to znali, zato ti, ono što kažeš, bila sam svoja. Ne zato što sam ja htela, planirala ili me neko usmerio da budem svoja. Ne, prosto takva sam po prirodi, opet kažem genetika. Ali niko nije ni pokušao da me uceni bilo čime ili da mi na nekim zaobilaznim putanjama priušti nešto što bi svako želeo. A voleli su te doajeni? Imala si sreću, Radojka i Tine Živković. Pa mislim. Zaista, ja sam imala tu sreću da ih, doduše u njihovoj poznoj starosti, upoznam i zaista su bili veliki i topli ljudi. Yes. Ti ih negde smatraš svojim estradnim roditeljima. I ne bi se oni baš tebi priklonili da nisi ti imala to što si imala. Pa ne znam, to što kažeš, malo pre si izgovorila nešto što je meni Radojka govorila. Kaže, ti se sama voliš. Pa ne znam, valjda postoje, ja sad prepoznajem tokom godina i iskustvo mi je donelo da prepoznajem ljude koji se sami vole. Naravno, ne zato što si ti tu, a ti znaš da je to tako. Treba i ceo auditorijum da zna da si ti takođe jedna od tih osoba. Uostalom, to valjda svi znaju kad si toliko na sceni, a još uvek devojčica. Znači, nemoj dalje. Ja sam imala estradne roditelje Tihomira Paunovića, koji jeste godište mojih roditelja i još je živ, drago mi je zbog toga i pozdravljam ga ako slučajno čuje da sam ovde i da svi sluša. Kako da ne. Zatim Miru Vasiljević, kroz Đerdan. I to je to srećan sticaj okolnosti koji je mene malo odvratio od moje osnovne preokupacije. Solističke karijere? Ne, nego od studiranja. Aha. Malo me je ukočio, ali sam ipak na kraju morala da posle 3 godine istupim iz Đerdana privremeno i da završim svoj fakultet koji sam započela i onda sam ponovo aktivirala Miru kad je ona već kao bila odustala nešto. Ne može da se odustane kad hoćeš. I te ljubav je trajala do i posle samog Radojka kraja. I Tine. Posle Đerdana, tako je. Yes. Posle toga Radojka I Tine
oba roditelja. Znači imala sam Tihu, Miru, 2 para roditelja estradnih. Naravno, tu su divni još ljudi sa kojima sam sarađivala, o tome ćemo kasnije. Sad ćemo malo da zastanemo, jer šta bi drugo kad je Goce tu nego da slušamo dobre pesme. A zašto, Goco, fakultet? Je li to kao neka backup varijanta, što bi rekli klinci u današnje vreme, neka sigurica u životu, prosto neverovanje da ćeš ostati u svetu narodne muzike zbog svega toga što si videla šta estrada nosi i koliko ti nisi sama po sebi i ne možeš biti deo toga. Nekako uvek si, to govorim argumentovno iz razloga što si uvek vodila računa ti o svojoj karijeri, nije bilo menadžera, što bi rekli na estradi, nisi bila probijena, nego je bilo onako... Izraz. A čekaj, a zašto ne bi mi, ako sada možemo da koristimo neki sleng, pa to je sleng koji je bio pre 20 godina, je li tako? Onda kaži probivena. Dobro. Da znamo. Dibidus ga, onako, po narodu. Dobro. Dakle, nisi bila probivena. Kako je moguće da si nekako to uspela da staviš pod strani, a da zaista nisi ti studirala neki fakultet koji se završava ovako, veteriner, svakako jedan fakultet koji zahteva mnogo odricanja. Ne samo kada je u pitanju učenje, nego i prosto govorim i o vežbama i provođenju vremena na fakultetu i tako dalje. Sve znaš, to ti je jedna od najvećih mana. Pa ne, ja sam jednostavno nijednog trenutka i kad sam počela da se bavim pevanjem i kad sam shvatila da sam ozbiljno zagazila snimanje ploča, snimanje trajnih snimaka za radio, pa ponekad nastupanja. U to vreme dok sam išla u školu, retko smo Novica Urošević, Izvorinka, Anica i Velja, Troša, Tiha, mi smo svi bili iz Požarevačkog kraja i mi smo ponekad po tim mestima oko Požarevca organizovali koncerte. Ne znam ko je organizovao, mi smo učestvovali u njima. Ali to je bilo vikendom kad se ne ide u školu. Čak nam je bilo, sećam se, zabranjeno da idemo u kafane, jer to se kažnjava. Ako si đak, ne možeš, nije ti mesto u kafani. Ja sam jednom kradom otišla, ne znam sa kim sam otišla, u hotel Avala. Tada se zvao Avala, a sada je Dunav. Hotel Dunav u Požarevcu, gde je Zorica Bruncli, koja je moja vršnjakinja. Imala sam tad 17 godina. Ona je tamo pevala. Ja sam želela da je čujem. Posle toga je Zorica snimila pesmu koju je, recimo, meni nudio Novica Urošević, saradnik iz tog vremena, i Tihin, saradnik. Sve je njih, u stvari, Tihomir Paunović protežirao. Zahvaljujući njemu su postali imena, jer su prve te neke ploče sa njim snimali. I ja sam, kako sam se provukla nekažnjeno da odem u Avalu i da slušam Zoricu, ne znam. Kažem, Zorica je posle snimila pesmu Ne daj da nas rastave i Jedna ljubav ne postoji više, jer meni su to neke bile pesme koje su mi bile onako prelagane za moj ukus i nisam napravila hit, ali nego je Zorica napravila hitove. Uvek si tražila nešto više od pesme i nisi snimala, iako su to bile i godine... Lepe su to pesme, te pesme se i danas pevaju. Naravno, ali nikada nisi podlegla hiperprodukciji. Nikada nije bilo snimiti po svaku cenu. Nikada, ja znam da nikada nisi htela da nekako se dodvoriš publici. Uvek je bilo samo ono što se tebi sviđa, prvenstveno akcenat na tekst i tako dalje. Možda sebično. Po svom ukusu. Po svom ukusu i kriterijumu prosto nisam mogla ni želela da pevam nešto što mi se ne dopada. Valjda zato što sam prvo u biti ja poeta. Morao je taj takozvani tekst. Ja to teško izgovaram jer mi je tekst vezan za novine, za medije, a ovo su stihovi jer se pevaju. I morali su da budu poetični, da imaju neku dozu romantike i
da se odnose pre svega naravno na ljubav, što je inače uobičajeno. I ljubav ka rodnom kraju, ka Zaviču. Ima jedna lepa pesma, Dobro jutro Šumadija, koju ja jako volim kako ti pevaš. I pripremajući se za emisiju, čula sam je ponovo i uvek mi je iznova lepa. I uvek se pitam šta se to desilo danas, Goco? Jer nam sela više nisu lepa, jer nam brda nisu lepa, jer nam Šumadija nije lepa kad se više ne peva o njoj. Boga mi, Vikice, ja je pevam stalno. Jer uvek ima ljudi koji dođu kod mene u LM i požele da im pevam Šumadiju, ne samo oni koji su iz Šumadije, pa ih nekako nostalgija vuče i normalno žele da čuju svoju, svako voli da čuje svoju pesmu iz svog kraja. Ali čak i oni koji nisu, čak mladi ljudi, izuzetno mladi ljudi, koji, rekla bih, uopšte nemaju pojma šta je naša narodna muzika, jer većina, nažalost, ne zna. Prosto sve zavisi kako čovek odrasta. Kako odrasta, tako. Dakle, pevam tu pesmu, već mi je i teško, jer su moje pesme. Nisu moje. Autori su neki divni ljudi s kojima sam ja imala sreće da sarađujem, ali sam ja eksponent koji ih je izneo u javnost i onda ljudi smatraju da su to moje pesme. Dakle, sve te pesme koje sam ja snimala su zahtevne. Ne može da se peva, nije lako za pevanje. I ja sam upravo volela tada da pevam takve pesme. Sada, kako sam već istrošena, bude mi teško da otpevam. Dobro, ako je tebi teško, mi ćemo da pevamo uz tebe. Može? Mi, hvatamo intonaciju. Detonaciju. Šalile smo se davno govorile o tome kako si poliglota, kako znaš mnogo jezika. Ne, kaže se Polinom. Misli se dobro odraziti. Jel tako? Pa nisu mene učili tako u školi. Da. Neko drugo obrazovanje. Da. Govoriš i dalje i rumunski i... Da, to je vlaški u stvari. To je vlaški, a Rumune razumem, pošto je to vrlo slično. Ali, eto, ruski, engleski nemam pojma. Mislim, znala sam da odem u prodavnicu i da tražim ono što hoću kad sam morala. Znam tako neke koji kažu how much jedno pile. Jel to? Ne. Bitte zwei ich. A, dobro. Dva jaja. Aha. Ich, ja. Anegdota koja nije vic, nego je stvarno postojala, ali je fantastična. Pa ne, sad me moja ćerka Lana uči španski, nećeš verovati. Zato što ona želi da ode u Španiju, ona odlično vlada španskim i engleskim i ako jednog dana ostvari taj san, a nadam se da hoće, ja ću morati da odem nekad kod nje. Šta si naučila iz španskog? Te quiero. Ma ja tebe i to muče. Muchos besos. Mnogo poljubaca. A dobro, nisu šnicle. Okej. Nisu. Šnicle su komida. Hrana. Pa to je već ozbiljno. Hrana. Da. Komida je hrana. Znači, ne samo šnica, izvijeni svašta. Pričam to iz razloga što gledalci znaju i milion puta je Goca pričala o tome kako su ona i njena drugarica imaju čitavog života, mislim na Izvorinku Milošević. To je poseban jezik koji samo njih dve razumeju. Nidiš, vojuluti, do no fručiš mnigu, nogi do fisto šmuni do fručim. Nadam se da mi si nešto od familije preskočila, nisi baš celu pomenula. Ne, samo sam rekla dozvoli mi, izvini, Violeta, nemoj samo ti da pričaš mnogo, nego dozvoli meni da pričam. Šalim se. To sam rekla, samo da bih nešto rekla. Samo da bih proizvela zvuk, odnosno da bih dočarala jezik zvani Nidiš, ali imam ja sa mojom sestrom Nenom jezik koji se zove šanzeik. Kako? Šanzeik, znači naš jezik. Dobro. On je nastao jako davno kad smo mi bile devojčice takođe, moja sestra i ja, moja Nena. To je moja sestra od rođene tetke koja mi je najrođeniji rod i mi smo
deca od 2 rođene sestre, 2 godine razlike među nama i bukvalno smo rasle zajedno, iako ona u Beogradu, ja u istočnoj Srbiji, ali je ona stalno bila kod mene i pre škole i u vreme raspusta. Kasnije onda smo išle na more kod tetke, 3. tetke, mamine sestre, u Pulu, tako da Nena i ja smo isto morale da imamo jezik koji je samo naš, da nas ne bi okolina razumela, jer mi toboga pričamo neke veoma važne stvari koje ne sme svako da zna. Dakle, eto, to su ti jezici razni. Pritom sam ja svakojake šatrovačke znala kad su bili aktuelni u mladosti. Tako da. Ali u suštini si veliki ljubitelj našeg jezika, veliki ljubitelj lepe reči i nekako to koristiš i u obraćanju prema kolegama. Kolega te vole jer i ti imaš neki simpatičan humor koji svakome prija. Umeš to nekako da preneseš, umeš i da je, kada je u pitanju neki vic, kada je u pitanju anegdota, nekako kod tebe ljudi, kad sede za stolom, nekako znaju da tu ide smeh. I to s godinama ne prolazi. Optimizam, urođeni Čime hraniš sebe? Čime hraniš taj optimizam? Pa ne znam, ne bih znala da ti odgovorim na to pitanje. To je sigurno nešto u čoveku s čim se rodi i s čim umire. Nema tu neke, to se ne uči, niti to može neko da ti proda, niti da ti pokloni, niti da te natera na to. Ja i u najtežim trenucima svog života uvek imam neku vrstu humora koji izbija iz mene. Moj kolega Sale Haos i ja, on je jedan od najduhovitijih ljudi koje znam, koji peva zajedno sa mnom. Dugo se družimo i sarađujemo, ali u ELM-u sad zadnjih 20 godina je, kažem, on i ja, mislim, i na groblju, daleko bilo, pravimo anegdote na svoj račun pre svega. Kaže on meni, svi idemo sa neke sahrane, kaže, vodi računa, kaže, moramo da požurimo, jer ovi ako nas vide, teraće nas da se vratimo u parcelu, misliće da smo pobegli iz neke parcele. I tako, mislim, hoću da kažem, od tih najdrastičnijih situacija, pa kad je njegov otac umro, zapravo bio bolestan, pa sad imamo mi običaj, poruku šaljemo, pitam živ li si Ilija. Mi smo Ilija jer je on Ilić, ja sam Janković, pa smo nešto snimali zajedno, pa smo Ilija. I on i ja smo Ilija, duet Ilija. I ja kažem ja, Ilija, živ li si? A on meni odgovara, otac je Dugović bolovao njegov, kaže, ja jesam, ali Luka nije. Luka otac. I ja sad razmišljam da li on mene to zeza ili stvarno. Ne znam da li, jer on se šali na račun svega i svačega, pa tako i da ti ne pričam, i na sahrani je bilo smeha njegovog oca, možeš misliti. Mislim, to nema dalje. Ali život ti treba gledati sa Dakle, to je tako, mi pričamo, nas dvoje pričamo o najtužnijim, ružnijim, drastičnijim stvarima, pogotovo sad u ovo vreme. I onda nešto odvali on ili ja i smejemo se ko ludi na brašno, znaš. Tako je. Takav se rodiš i umreš i ne vredi, to čovjek mora da ima u sebi. Jeste. Život prođe i ovako i onako. Tako a sasvim sigurno mnogo je bolje, dragi moji, da budete raspoloženi, da uživate u životu, prihvatite život kakav jeste, nasmejete mu se u brk i idete dalje. I naravno zapevate. A kako to da veterinarski fakultet je ostao samo slovo na papiru? Kako to da nikada Goca nije onako razmislila i rekla, sad ili nikad? Pa znaš šta, jeste da pesma, čak i krave daju bolje prinose mleka kada im se peva i tako dalje. Ali pesma čuda stvara. Ali ja sam ipak mnogo rano počela da se bavim muzikom i pesma je u meni očigledno nešto najjače i najbitnije. I ljubav prema muzici i valjda i taj neki talenat, muzikalnost.
To se posle vremenom usavršavalo radom, slušanjem. Kad si naslušan muzike i kad si u tome na razne načine i pre svega univerzalnog ukusa muzičkog, znaš, to onda tu nema više mesta na kraju kad shvatiš, završiš ono što si želeo, jer ja nisam neko ko započne pa ostavi na pola, prosto, bar nisam bila takva, ne znam, u budućnosti, pošto je budućnost predamnom. Da, naravno, svakako. Dugo. I planiram da živim još nekoliko decenija. Naravno, kao i svaka kornjača. To sam i ja rešila, mislim, zato se ti i ja tako dobro razumemo. Sa Galapagosa. Normalno. I prvo sam planirala da studiram psihologiju. To već verovatno mnogi znaju ako prate moj lik i delo. Međutim, pošto sam završila zubotehničku školu, a ne gimnaziju, morala bih da polažem neke dopunske ispite. A zašto sam završila zubotehničku? Zato što po završavanju osmogodišnje škole ja sam imala ideju da ne znam šta će da mi padne na pamet posle 5 godina, recimo, da li ću poželeti da se udam, da li ću se zaljubiti, da li ću želeti da idem dalje, da studiram. I ja sam rešila da srednje obrazovanje mi bude nešto što mi je trenutno interesantno kao profesija neka, eventualna buduća. Znači, ili vaspitačica, to jest prosvetni radnik, ili zubna tehnika. Prevagnula je zubna tehnika i onda sam ja, umesto u Kučevu da završim gimnaziju, pa posle da studiram, ja sam otišla u Požarevac, mamino rodno mesto, a u Kučevo inače tatino rodno mesto. Dakle, otišla sam u Požarevac i završila. Čak nisam ni u Beogradu, iako su me primili, dopalo mi se više u Požarevcu da budem. Društvo mi se nekako više dopalo i nisam se pokajala. Jer, eto, tu sam i Tihomira upoznala. Znaš, prosto valjda neke kosmičke sile te nekuda vode, neka zvezda vodilja postoji, pretpostavljam. Tako da me je dovela do psihologije koju nisam mogla da upišem tako, samo prijemni, nego sam morala, znači, 5-6 nekih dopunskih ispita da polažem da bih upisala psihologiju. Nisam za to imala strpljenja, ni nerava, ni raspoloženja. Dakle, želela sam odmah da upišem fakultet, a druga ljubav pod B plan je bio veterina, jer sam oduvek volela životinje. Imala životinje tamo gde sam živela u selu, ne u gradu, nisam već posle imala životinje, jer mi je to, moja filozofija nije takva da treba držati životinje u stanu na spratovima, pogotovo imati obavezu kao prema malom detetu koje zavisi od tebe. Ostavit ću ovde 3 tačke, da ne bi došli u sukob mišljenja zbog moje male Didi. Znam, Didi je kao šećer lema i ja bih voljela uvek s njom da se poigram, pa i da je prošetam kad bih imala čime da hodam. Mislim, kad bih imala zdrave noge. Ali šta bih ja, baveći se ovim čime sam se bavila celog života, kad dođem u 5 ujutro, znači prvo da prošetam Didi, pa sve ostalo da obavim, pa posle uveče još nisam došla k sebi od umora, opet da šetam Didi, ne samo da je šetam, nego mislim sve što kažu moji iz kraja, što se tiče i što treba. Znači, sve bi bilo na meni, a ja sam ipak toliko baš bila svesna da nisam to sebi htjela da radim, a oni koji su tražili od mene da imam kućnog ljubimca, nisu, sigurna sam, ne bi bili žrtve. To je tako obično. Nego zna se ko. Tako je. Da zastanemo. Koji su to trenuci najveće sreće? Maša i Lana kad su se rodile? Dobro, to se već podrazumeva.
Mislim, dobro, bar u normalnim okolnostima kad si normalna osoba. Tako je. Majka i otac normalan, najviše se raduju dolaskom dece na svijet. A karijere? A u karijeri, šta bih ti rekla? Pa, znaš šta, neka priznanja u smislu, recimo, prva i jedina zlatna ploča, Dobro jutro Šumadija. U Jugodisku sam je snimila za Jugodisk, to je produkciju. Na primjer, turneja po Australiji sa Radojkom i Tinetom. Neke đerdanske dogodovštine putujući trajektima od mesta A do tačke B gde treba da nastupamo. Mladi, mi ludi, totalno. Mira sa nama takođe mora da bude takva. Mi, devojke, uče da pričaju nidiš, izvorinkini moj jezik, pa mi kao nešto pričamo, a Mira nas kao ne razume, pa se kao ljuti, a ja onda na svim jezicima našim kupim neke guslice, suvenir naravno, i pevam slovenačku verziju, recimo, pesme Odakle si sele, pa crnogorsku, pa makedonsku i tako dalje. Hoću da ti kažem, to su bili divni dani. Naš, normalno, mlad si, sve ti je onako dopušteno, ali sve onako kako u stvari ti zamišljaš jer si tako vaspitan, zadojen i sve je išlo tako kako treba u mojoj karijeri, osim što su drugi pravili hitove. Hitove jesu hitovi bili, tako se to zove. A ja sam bila u zapećku, na festivalima se ne pobeđuje. Zna se ko pobeđuje, ne pobeđujem ja nikad, iako me svi smatraju favoritom. Osim na početku, na Homojskim motivima, kad sam osvojila prvo i tako dalje. Znači, karijera i moj život je uvek vruće hladno. Ali nekako si tako i navikla. Govoriš o tim divnim danima koji su prošli. A kako bi izgledao jedan divan dan u kome bi se ostvarile sve želje, sve ono što sanja Goca Stojićević? Ja, pa verovatno da deca dobiju svoju decu, znači da dobijemo unučiće, pa da malo mi negde se zajedno, pa i danas doživljavam tu sreću. Recimo, deca, idemo zajedno na neku večeru, na neki ručak, pa me vode da gledam filmove danas aktuelne. Tako, mislim, to su meni trenuci koji u stvari ostvaruju sve što se zove lepota života. I naravno, moj elem. Da tu budem dok god budem mogla da se krećem i da pustim glas iz sebe. A glas je pitanje duše. Jer kad si 50 godina u ovom poslu, kao što sam ja sada, znači, sve je potrošni materijal i glasne žice su potrošni materijal, ali kada imaš oko sebe ljude koji su, što reče jedna tvoja koleginica, odnegovanu publiku i koji se stapaju, svi se stapamo u jednu dušu, niko nikog u stanju nije ružno da pogleda, osmesi su tu, zbog tih osmeha sve nam je lepo u životu, a te osmehe oni smatraju da proizvodimo mi, to jest ja, moje kolege i ja, koji se bavimo pevanjem i koji nešto i tako kažemo, možda njima zanimljivo, duhovito, oni takođe učestvuju i to je u suštini, to su trenuci koji čine život lepim i smisao života. Upravo tako. A rekla je Goca, glas je lepota duše. A rekli smo i da se Goca sama voli.
A pitala se da li ćemo ispričati još neku priču. Pa bit će da jesmo. Neku koja je neispričana. I bit će ih još. Dobro zdravlje, moje Goce. Hvala takođe, ne samo tebi, nego svim ovim divnim ljudima trenutno oko nas i onima koji nas gledaju, jer su sigurno svi divni ako su sa nama sada. Upravo tako. Onda jedan divan pozdrav. Da ste živi i zdravi. To sam ja.